Savez samostalnog sindikata Pirotskog okruga održao je 17. marta prvu sednicu novog saziva. Glavna tačka dnevnog reda bila je rad u uslovima vanrednog stanja i zakazivanje sednice Socijalno-ekonomskog saveta. Zaključci sa četiri pitanja koje se pre svega tiču zaštite zaposlenih u preduzećima i organizovanju proizvodnje tokom vanrednog stanja upućeni su predsedniku Socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota i komandantu gradskog štaba za vanredne situacije Vladanu Vasiću. Odgovor sam dobio usmeni odmah juče po našem zahtevu. Gradonačelnik Vladan Vasić je pozitivno ocenio našu inicijativu, slaže se sa svim ovim pitanjima. Međutim, zbog ove situacije je odlučeno da se naš zahtev, znači ove tačke dnevnog reda, proslede svim učesnicima Socijalno-ekonomskog saveta u elektronskim putem, mailovima, i odgovor će biti vrlo brz, znači da normalno da se ne bi skupljali sada zbog ove situacije, zbog nepoželjnog okupljanja, da ne bi došlo do neke zaraze ili šta ja znam. I posle toga, znači čim se prvi uslovi steknu, bezbednosni uslovi, Socijalno-ekonomski savjet će se sastati. U ovoj situaciji najčešća pitanja koja sindikat dobio od radnika tiču se plaćanja tokom obustave rada. Član 117 Zakona o radu je prilično uopšten. To je regulisano granskim kolektivnim ugovorima. U kulturi to je 100% naknade. Znači, u javnim preduzećima komunalnih delatnosti i tu je predviđeno 100% naknade. Kod predškolaca nedorečeno. Znači, ne znaju vaspitačice i pomoćno osoblje kako će biti plaćeni. Zato smo mi to stavili na dnevni red. Tu je osnivač grad Pirot. U zdravstvu je 100%, u granskom kolektivnom ugovoru za jedinice lokalne samouprave ne postoji. Znači, zakon o radu je uopšten, ali kolektivnim ugovorima se to rešava. Mijalković ističe da je kod preduzeća gde je osnivač lokalna samouprava situacija prilično jasna. Gde je osnivač Republika, sve zavisi od dogovora na nivou Socijalno-ekonomskog saveta Republike Srbije. Zanimalo nas je kakva je situacija sa zaposlenima u Tigar Tiresu. Pričao se o nadoknadi, nadoknadi zarade onim radnicima u privredi, gde u svojim granskim kolektivnim ugovorima imaju 65%. Evo, ja koristim priliku, pošto dolazim iz Tiresa, da kažem da je u Tigar Tiresu predviđeno 65%. Ako se ode na to odsustvo plaćeno. Iz razgovora sa mojim saradnikom i članom veća, Sašom Sodulovićem, koji je predsednik sindikata u Tigar Tiresu, tamo ima još jedna klauzula koja kaže da radnici mogu da iskoriste najpre zaostali godišnji odmor iz prošle godine ili da koriste odmor od ove godine, pa onda ide neplaćeno odsustvo na zahtev radnika. Možda neko kaže, pa nadam se da nema takvih, ja ću da mi se ne plati. I tek na kraju OP 65, kod nas je 65%, u zakonu o radu je 60. To stanje može da traje 45 dana. Posle toga sledi neplaćeno odsustvo. Mijalković izrazio nadu da kriza ipak neće toliko trajati i da ćemo izbeći taj scenario.